Doktore Bekavac, hvala vam što govorite za emisiju Otkos i prvo pitanje. Šta karakteriše ovu godišnju setvu kukuruza koja je pri kraju? Pa, vidite, ove godine smo imali donekle sličnu situaciju kao i prošle godine, a to je previše suv, taj površinski sloj zemljišta koji nam je u suštini najvažniji u setvi, a to je ta dubina na nekih 5 do 7 cm gde i sejemo. Naime, na velikom broju parcela on je presušen i ljudi su ponovo sejali u suvu zemlju. Što svakako nije dobro i svakako će uticati na neujednačeno nicanje. Ali radovi odmiču dobro, imajući u vidu vremenske prilike koje imamo. Ovo je gotovo savršeno vreme što se tiče temperature, tako da mislim da ćemo do kraja meseca, odnosno do isteka tog optimalnog roka, mi praktično sve i zasejati. A to u suštini jeste bio cilj, zato što sve ono što se poseje u maju ipak ima određeni gubitak prinosa samo zbog momenta setve. Vlage za nicanje ima dovoljno, vidim, i niko je nešto... Znate kako, da, sve zavisi od parcele. Na nekim parcelama imamo dovoljno vlage za nicanje. Evo, konkretno ovde kod nas, jedan deo ogleda, jedan deo zasejanih parcela je u fazi nicanja. Drugi je u fazi klijanja. Treći je, recimo, ono što je prvo sejano, već u fazi tri lista. Međutim, ono što je najosetljivije, što je sada u fazi iglica, mi se bojimo da neće imati dovoljno vlage za nicanje, tako da ako pogledate, ako ste došli iz pravca Temerina, videli ste da se neke naše parcele već navodnjavaju. Molim vas, to su neke posebne stvari koje mi radimo, koje nam služe u eksperimentalne svrhe, gde postoje određeni režimi zalivanja i mi to moramo da radimo. Upravo iz razloga što ipak nema dovoljno vlage. Da li ste dosta to radili? Ovo je dobro pitanje. Ovo je praktično prva godina gde smo ovakav tip materijala počeli da navodnjamo u aprilu mesecu i evo za ovih mojih skoro 30 godina prakse koliko radimo u institutu. Ovo je prvo iskustvo sa ovakvom godinom gde smo praktično prinuđeni da izvršimo navodnjavanje. Ali molim vas, vidite, to su specifični materijali koji služe u eksperimentalne svrhe, to nije ništa neobično, to se tako radi u celom svetu, ali na ovaj način hoću ponovo da skrenem pažnju da mi postajemo sve sušniji rejon i da nam je promena i načina ratarenja i načina obrade zemljišta i izbora hibrida veoma važno. U tom smislu moramo mnogo više osluškivati šta nam parcela kaže, šta nam hibridi kažu, da bi ostali u trendu koji je za sada povoljan, ohrabrujući, jer svake godine mi ipak beležimo rast prinosa, ja bih rekao i zbog sve većeg broja proizvođača koji vrlo tesno sarađuju sa nama i koji u suštini primenjuju izuzetno visoku tehnologiju proizvodnje, ali sigurno dobrim delom i zbog dobrog razvoja asortimenta, jer smo videli pogotovo u zadnjih 5 do 7 godina da sve ono što je izašlo iz instituta je izuzetno kvalitetno i što se potvrđuje na naše zadovoljstvo i na parcelama poljoprivrednih proizvođača. Upravo ste spomenuli poljoprivredne proizvođače. Predlažem da ovde stanemo i pogledamo prilog sa imanja jednog od poljoprivrednog proizvođača koji seje NS hibride najnovije generacije, a u pitanju je Miomir Crveni. Kad smo dobili poziv iz Turije, obradovali smo se, jer sa druge strane žice dobro poznat glas Miomira Crvenog. A Miomir Crveni, ako niste znali, je jedan od uspešnijih poljoprivrednih proizvođača. Koliko radi i koliko proizvodi, bolje će stajati jedan od najuglednijih srpskih farmera. Čovek čiji rezultati su u proizvodnji ratarskih kultura na ponos i kuće koju zastupa, ali i na sopstveni. Zvao nas je da dođemo, jer kod njega Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada seje ogled najnovije generacije hibrida kukuruza. Kakva su iskustva, koliko traje ta saradnja, kakve se pouke izvlače godinama, samo su neka od pitanja koja su nas interesovala i na koja sledi, kao i na neka druga pitanja, odgovor. Danas radimo, kao što vidite, setvu. Sejemo ovde jedan novi hibrid. Znači, hibrid izuzetne generacije, pratili smo ga u ogledima, koji obećava mnogo. Evo ovde sejemo jedan, da kažem, ogled od 5 hektara i bit će tu još i drugi hibrida. Znači, hibrid je 4000, to je hibrid koji treba da se okruni u jesen, iako sam ja ljubitelj
čardaka, ali došlo je vreme da više čardak nema ko to da radi, to je dugočak put i nema ljudi. Tu treba raznih profila ljudi, bar za istovar nešto treba. I ta dva, tri čoveka više nismo u situaciji da obezbedimo i ne možemo. Znači, od ovog hibrida se očekuje mnogo. Očekuje se jedan vrhunski prinos, to ćemo na jesen moći da konstatujemo. I ovaj, seme ima visoku klijavost, vidimo po deklaraciji. Znači, to je preduslov da to bude dobar prinos. Znači, ovo sve do sad, ova obrada je već pokazala svoje kvalitete i izdržljivost na sušu. Treba nam samo malo kiše i da dobijemo jedan lep prinos od ovog hibrida. Na koliko se seje ove godine? Imate li neku razdalinu, imate li neko posebno s obzirom da nema vlage? Pa vidite ovako, otprilike, ako sad nema vlage, sejemo na neke preporuke, ovo konkretno sejemo na 20 cm. Ovaj, slušamo preporuke, ako je napisano, onda uzimamo onaj srednji broj biljaka ili uzimamo maksimalan broj biljaka, pa minus oni 3-4% što nemamo klijavo, što nema energiju, kad se to umanji, to dođe negde na srednji broj biljaka, po šemi odabiremo rastojanje u redu i to je recimo to. Na koju dubinu idete? Pa dubinu idemo sad negde od između 6 i 7. Tu dubinu nišanimo. Rastojanje je konkretno za ovaj hibrid 20 cm. E sad, na prinos ne utiče toliko tehnologija, ona je tu jako bitan faktor. Utiče i padavine. E sad, u nekim lepim godinama, pre par godina, da mogu da kažem da je recimo prinos bio i do 7200-300 kg suvog zrna u jesen. U stvari, ja, to je i vlažnog, to je negde na 16 bilo, 15 i tako, i 14, ajde manje 14 i 16 i po. Pa u lošim godinama to ide na 4 tone uvek bude, što smatramo... Po jutru, da. Što smatramo da je dosta loše. Dobro, ne bude na svim parcelama. To su najlošije godine. Pa to su najlošije godine. Pa jedan od preduslova jeste, zato što uvek odbaci klip. U nekim sušnim periodima, kad mu je potrebno za oprašivanje, ako nemamo klipa, onda posle sve ne možemo ništa da nadoknadimo. Klip nam je, ovaj, najvažnije, ne klip, nego najvažnije za metanje, operacija za metanje. E tu, našeg instituta, seme, znači Novosadsko, ono tu nikad ne podbaci. Da li malo delimično, govorim za ovaj kraj, za ovo podnevne, ne pričam za sever, ne pričam za pesak, ne pričam, pričam za ovo naše podneblje, ono je, ovaj, ne podbaci, to je osnovna stvar onda, da nešto bude od prinosa. Pa vidi ovako, ima tu mnogo razloga. Taj razlog, on traje dugo godina. Nama je odavde iz Turije, kad god smo išli u Novi Sad, institut je bio na putu. To se malo urezalo. Ali ima tu jedna novija stvar. Novosadsko seme, novosadske hibridi, novosadske sorte pšenice imaju jednu konstantnu prinosa. To, ja ne mogu da kažem da je u svakoj godini to bude najveći prinos, ne bi to tako rekao, ali ima jednu konstantu. Znači, kad slušam ja šta radi ovaj komšija, šta radi ovaj komšija, imaju oni i veće prinose, ali imaju oni i manje prinose. A ovde smo nekako je sigurno da će da se opraši, da će da se zametne. Kod soje imamo vrhunske prinose, kod semena, kod pšenice imamo vrhunski kvalitet, možda imamo 5% manje prinose, imamo daleko lakšu zaštitu pšenice sa fungicidima i sigurniju, zato što su one malo, biljke nisu toliko iscrpljene prinosom.
pa onda imaju taj, mogu da daju kvalitet i zdravije su, da kažemo, da li se može reći, otpornije su za nijansu. Šta bi bilo da nemamo domaće kad su za granice zatvorene? E pa to treba, onda bi se češali ovako. Šta bi bilo loše? Imali smo mi, kad smo imali blokade pre 20-30 godina, pa koja je iznu celu setvu? Znači, samo ovi hibridi, ove sorte novosadske, na kraju tu je i Zemun polje, tu su sve domaći centri koji su to proizvodili seme, oni su sve to zadovoljili. Šta je poruka za kraj? Pa poruka da ono što mi možemo, ratari, u suvom ratarenju, da uradimo, da mi to uradimo, to je do nas. Znači, da odaberemo seme, da odaberemo hemiju, di baš nismo stručni, ali ajde, recimo uz nečije preporuke, da obradu napravimo kvalitetnu, blagovremeno da uradimo, a kiše, pa ona će doći ako dođe. Bez sumnje, ovo što će se uraditi u Turiji na imanju Miomira Crvenog biće slika i prilika jednih i drugih, jer rezultat ovde ne može da izostane. Dobar domaćin sa iskustvom i znanjem, kao i kvalitet NS hibrida, su garant još jednog dobrog obavljenog posla na vojvođanskoj ravnici. Šta biste ispričali za ovaj prilog koji ste odgledali? Vidite, nama je zadovoljstvo i čast da sarađujemo sa proizvođačima kao što su Miomir Crveni i ljudi koji na sličan način obrađuju svoju zemlju. Ono što je najtužnije ponekad kad idete atarom, vidite, ne daj Bože za parloženu parcelu, to nam ni slučajno ne treba. Ali u slučaju vrednih ljudi kao što je Miomir, u slučaju takvih primjera kada se dobro razumemo i kada proizvođači ispoštuju onu tehnologiju proizvodnje, a pogotovo za ogledne parcele, onda je to pravo zadovoljstvo videti kako se taj hibrid razvija od samog početka pa do žetve. Mi smo sa Miomirom i do sada imali dobru saradnju, na svu sreću nastavljamo i dalje, i Miomir je dobio da proba hibrid, kao što ste rekli, posljednje generacije ili master serije, simpatičnog imena 4000, mi smo potpuno ubeđeni da će i 4000 i 6000 doneti apsolutno osveženje u proizvodnji kukuruza, i to u dve najznačajnije FAO grupe, a to su 450 do 550 FAO. Jer NS 4000 pripada FAO grupi 450, a 6000 pripada FAO grupi 550. Oba, svaki je priča za sebe naravno, ali oba unose određene novine i ja sam siguran da su mnogi proizvođači i prošle godine na našem danu polja mogli vidjeti da se ova dva hibrida zaista razlikuju ne samo po arhitekturi biljke, nego i po onome šta vaga na kraju kaže. A vaga kaže da su zaista izuzetni i da stoje apsolutno rame uz rame sa najozbiljnijim hibridima konkurencije. Doktore, bili smo i u Sremu, da pogledamo dva priloga iz Srema, to jest i Stare Pazove i Kuzmina, pa da ih prokomentarišemo. Važno je da semenske kuće na jednom mestu podignu ogledna polja i da na taj način pomognu poljoprivrednicima u smislu da iz neposredne blizine vide kako sve to izgleda, ali i da čuju reč struke i nauke. Osim tog ponuđenog kvaliteta semena, ovde se ljudi edukuju i kad je u pitanju zaštita bilja kao i sama prihrana. Dakle, na jednom mestu sve se dobije iz prve ruke. Pa je tako i Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada u saradnji sa uglednim domaćinom iz Stare Pazove, Martinom Domonji Lakatošom, zasejao ogled sa hibridima najnovije generacije. Otuda smo i mi se našli na licu mesta i evo nekih od akcenata razgovora koje smo vodili sa akterima ovog posla. Nalazimo se u ataru sela Stara Pazova na parceli poljoprivrednog gazdinstva Domonji Lakatoš Martina. Pristupujemo setvi ogleda novog hibrida iz palete novog sortimenta Novog Sada. Hibrid je NS 4000. Parcela na kojoj se nalazimo, površina je 5 hektara i u celosti će biti zasejana ovim našim hibridom. Inače, hibrid 4000 spada u novu paletu novosadskog sortimenta kada je kukuruz u pitanju. Znači, to je hibrid koji izuzetno brzo otpušta vlagu, podnosi izuzetno gust klop. Setva će biti na 19,6 cm u redu.
Kao što možete da vidite, parcela je izuzetno dobro pripremljena i nadamo se da setvom ovog hibrida ulazimo u novu budućnost kada je u pitanju sortiment iz Novog Sada, pogotovo serija 4000 koja će biti nosilac ove FAO grupe. Pa dobro radim dosta godina, 20-30 godina sigurno i više, mislim, od kad znam za sebe sa Novim Sadom, Novosadskim institutom, tu je pšenica, kukuruz i soju i sadimo i oglede i pa privlači me i cena i nikad mi je ni izdo nešto posebno da je smanjio prinos ili tu standard. Pa čak i u sušnim godinama je pokazao dobre rezultate, ne mogu reći. Pa jeste. Pouzdanost i boli mi nove hibride da ih isprobam, tako i sada, evo sad imam tu kukuruz 4000, imam veliku nadu u njega, verovatno će biti dobro. Obrađujem oko 70 hektara zemlje. Pa, bilo je 61.02. Čas sam bio to i rekorder 2012. i 13. u okviru Srema. Bilo je hibrida. Od novih, i novih 30-23, to i sad imamo desetak jutara. Veoma rani i dobro se pokazao. Dobro je što mladi ljudi sve više okreću se selu i traže šansu za budućnost u poljoprivredi. A dobro je i to što očevi sve više prepuštaju poslove na mlađe generacije. Tako je i u slučaju Martina Domonji Lakatoša. No, pa ja se trudim da što više mu pokažem i da ne zavisi od nikog. Mislim, ipak iza mene stoji 40 godina rada. I... Pa dobro, u Pazovi je situacija da ima dosta, da kažem, moje generacije koja je ostala na poljoprivredi, koja se bavi ovim. Sad kako je dalje, ne znam. Verovatno da se to smanjuje, da ima sve manje ljudi koji ostaju na selu. Ali u Pazovi to je još dosta dobro. Pa ne znam, jednostavno sam zavoleo verovatno od malena ovaj posao, uz naravno oca i dedu. Jeste, tako je vreme. Svi radimo u vanrednoj situaciji, tako je kako je, nadamo se da će to brzo proći i idemo dalje. Dobro je što će na ovom imanju nići ogledno polje, što ćemo ga i mi pratiti kroz faze razvoja, beležiti ono sve što je važno, da bi na kraju dobili završnu sliku jednog dobrog posla, koji će sigurno uspeti jer u pitanju su ljudi koji drže do sebe, a onda i do poljoprivrede. Jer da nije tako, ne bi bili to što jesu. Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, institut od nacionalnog značaja. Kao i Martin Domonji Lakatoš, ugledni domaćin koga cene ne samo u Staroj Pazovi, već i šire. U Kuzminu bili smo svedoci još jednog obavljenog posla, podizanja table NS hibrida kukuruza najnovije generacije na imanju Đorđa Runjanina. Govorimo o ovom poslu širom Srbije, o tim NS hibridima kukuruza najnovije generacije. Pa će za ovaj kraj tabla kod Đorđa Runjanina i tekako dobro doći poljoprivrednicima da vide i sami donesu sud o onome što svi znamo, da Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada ima adute u rukavu u smislu rodnosti, kvaliteta i svega ostalog što krasi kuću od nacionalnog interesa. A sada, evo da čujemo neke akcente od Đorđa Runjanina. Uvek nove sorte i bio sam i takmičar dugo godina poljoprivrednog Srema, koji sam osvajao i medalje. Tako da ne odustajem od naših sorti domaći, za kojima sam zadovoljan. Pa vidite, kao, glavno vam je od sorti kukuruz najviše i soju sejemo i pšenicu, isto NS seme, znači sejem i soju, NS kukuruze kojima sam vrlo zadovoljan sa tom sortom. Pa bilo je ranije za vreme dok sam brao u klipu, bilo je i 640 kao stari hibrid, Tisa, Radan, i u ostali hibridi u kojima sam bio i kao i takmičar, koji sam osvajao dobre rezultate.
Evo sad, ove 30, 22, 30, 23, 30 i 4000 sad pokušavam ove godine da imamo kako će onda rodi. Ne sme da stane poljoprivreda, znači kako nama bilo, poljoprivreda ne sme da osetite nikakve trzaje, znači mora da se ide naprijed, da se obradi, da se poseje, drugog života nema. Nalazimo se u selu Atara Kuzmin, a na ovoj parceli doći će hibrid NS4000. Svakodnevno na terenu nalazimo se sa našim proizvođačima uz njihovu obostrano zadovoljstvo, gde pružamo i stručnu i moralnu podršku kada je u pitanju setva i jednostavno pokušavamo zajedničkim snagama da dospemo u sam vrh prinosa naših kukuruza i želim da istaknem da postoji bliska povezanost između ljudi sa terena, kolega promotera iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo i poljoprivrednih proizvođača. Znači, ne, na terenu nije samo da seme dođe do terena, već i ta jedna kompletna podrška i tehnička i moralno-materijalna, kako bi se reklo, može da doprinese boljem prinosu naših hibrida. Kao što sam i rekao, ogled NS4000, momentalno se nalazimo na početku setve, ali to neće biti kraj obilaska ove parcele, znači ova parcela biće ispraćena od setve do žetve, znači ispratit ćemo sve fenofaze kukuruza, počeo od nicanja, prvih listova, prskanja, tako da pružit ćemo kompletnu podršku našim kupcima i našim proizvođačima na terenu. Sigurni smo ujedno da će ovo biti ogled sa NS hibridima kukuruza na ponos i Đorđa Runjanina, ali i Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. Kod pravog domaćina drugačije i ne može biti. I zato je Đorđe Runjanin, koji godinama seje NS hibride, jedan od onih odabranih u koje Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada ima poverenje i daju mu maksimalnu podršku u svakom pogledu. Prilog je odličan kao i prilog iz Bačke što smo videli i dobro je što sa ovom novom tehnologijom, to je bilo otprilike odluka našeg komercijalnog sektora i marketinškog sektora da se targetiraju ozbiljni proizvođači i kao što ste videli, mi ne postavljamo sada oglede na mikroparceli, nego je to proizvodna parcela od 5 hektara. Na takvoj parceli, u takvim uslovima da je tehnologija proizvodnje kao recimo svugde na zapadu, mi očekujemo da naša genetika pokaže zaista svoje visoke kvalitete. I potpuno smo sigurni da će tako i biti. Ostaje naravno zadrška da sačekamo kraj vegetacije i da se zajedno uverimo da ono sve što smo govorili proizvođačima, objašnjavali o novim hibridima, hibridima najnovije generacije, zaista se pokazuje i na parceli. Ja sam siguran da će na ovaj način odabirom vrsnih proizvođača, ne samo u Bačkoj, nego u Sremu, u Banatu, ako hoćete, širom zemlje, gde god su proizvođači zainteresovani i imaju malo veće posede, da na ozbiljnim proizvodnim parcelama zasejemo ovakve hibride, mi smo spremni da učinimo i taj korak. I ponovit ću još jednom, ovo je generacija najnovih hibrida, generacija koja zaista obećava i mi, verujte, jedva čekamo jesen da zajedno konstatujemo da je ovo generacija hibrida koji zaista zaslužuje pažnju. Ne mogu da vas ne pitam gustinu setve. Ovo je pravo pitanje, a ono siguran sam dolazi zbog toga što vi ste na terenu praktično svaki dan i vidite dobro kakva je situacija. Situacija jeste malo zabrinjavajuća, zato što je ova proizvodna sezona takva da mi smo i u nju ušli sa prilično oskudnim rezervama zimske vlage. Kao što vidimo, padavina praktično i nema. Vidimo da je i prognoza u narednih 7 do 10 dana gotovo da i nema padavina, neka je verovatnoća možda nekih 40% sad za subotu i nešto oko 20-25% za ponedeljak i to je sve. Gustina bi trebala da bude onakva kakva jeste preporuka za naše hibride što se tiče svakog hibrida pojedinačno, to se vrlo lako može proveriti na našem sajtu. Međutim, ukoliko neko još nije posejao i ukoliko zbog tehničkih razloga ne bude mogao da poseje u narednih 7 dana, i ako u narednih 7 dana na tom lokalitetu ne bude kiše, mislim da bi trebalo
razmisliti o diskretnoj redukciji broja biljaka po hektaru. Koja je to redukcija? Ni tu ne treba ići previše grubo, ali nekih 5-7% bi svakako treba redukovati prinos. Što znači, ako isejamo, planiramo da sejemo na nekih 20-21 cm, ako razmišljamo o hibridima V grupe 400 i 500, dobro još treba osluškivati i vremensku prognozu i u skladu sa tim možda razmisliti i o redukciji broja biljaka. U svakom slučaju, ta redukcija bi se više odnosila na nešto starije hibride, hibride ranijih generacija, dok od ovih hibrida posljednjih generacija priznavanja, najnovijeg sortimenta, mislim da još uvijek ne treba razmišljati o redukciji prinosa. Znači, redukciji broja biljaka. Znači, ono što je preporuka, tako treba isejati. Poruka jedna za kraj. Poruka za kraj. Pa vidite, ova situacija mislim da nas je naterala sve da malo razmislimo i o tome kako radimo, šta radimo, na koji način obrađujemo svoju zemlju i na kraju koji sortiment koristimo. Mislim da nas je ova cela situacija naterala da počnemo da razmišljamo da treba da se okrenemo sami sebi i da se, što kaže narod, uzmemo use i u svoje kljuse, jer vidi se da moramo voditi računa o sebi pre svega. Moramo voditi računa o tome da pomažemo jedni drugima. Moramo voditi računa o tome da ona poruka sejmo domaće obnovimo Srbiju ili unapredimo Srbiju svakako važi i u ovoj situaciji. Zbog toga bih naravno rekao da treba proizvođači da se oslone na domaći sortiment, na sortiment koji je proveren. Sortiment, kao što smo na početku ovog razgovora rekli, pokazuje izuzetnu stabilnost u najvećem broju godina koje smo imali i vrlo sušne i vrlo kišne, tako da još jednom poruka da treba sejati domaće hibride jer se sa njima postiže maksimum sa svakog hektara koji obradimo. No, hvala što govorim za emisiju. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo.